Na ovom rebalansu se govorilo o raspodeli 250 miliona dinara za budžetske korisnike i kada se govori o novom novcu za raspodelu, sigurno da svi odbornici i gradska uprava treba da budu zadovoljni, jer imamo višak sredstava, da tako kažem. Hoću da najavim možda i budžet za 2026. koji će biti izazovan, jer imamo mnogo planova i mnogo već ugovorenih poslova i u oblasti infrastrukture i u oblasti investicije i bit će zaista teško da sve te planove ispunimo, a da na drugi način ono što smo već krenuli, a to je pomoć u udžbenicima, pomoć roditeljima za brigu dece, smeštaj dece u vrtiću, da nam sve škole budu i dalje tople, da ljudi jednostavno imaju sve koristi našeg budžeta, održimo na istom nivou. A što se tiče ovog budžeta, dakle, gledali smo da neke čak zahteve budžetskih korisnika koje bi oni imali u toku budžeta za 2026. godinu već sada ispunimo, kao što su subvencije nekim javnim preduzećima, konkretno toplani od 15 miliona dinara. To je mala subvencija, s obzirom da nismo menjali cenu već 2 godine i s obzirom da očekujemo sa druge strane i priključak na gasovod i korišćenje gasa od Srbijagasa, a s druge strane to je neka vrsta sigurnosti da oni mogu na vreme taj gas da plaćaju, jer da podsjetim, veliki su udari na budžet toplane u toku zimske sezone. Evo, pogledajte, sada počeli smo da grejemo već 1. oktobra, iako je zvanični početak grejne sezone 15. oktobra. Pored toga imamo subvenciju za vodovod od 7 miliona dinara, pre svega za vodoizvorište Sarlah, gde želimo da potpuno zaokružimo priču o tom novom izvorištu i da ga što je moguće pre ubacimo u sistem, jer smo videli da je ova godina bila prilično sušna i izazovna. Hvala Bogu, mi smo odgovorili na sve to, samo neka sela gde smo vozili vodu su imali problema, ceo grad je bio pokriven vodom uprkos suši i uprkos, da kažem, smanjenju vode na vodoizvorištu. Pored toga odvojili smo novac da što je moguće više još u toku ove godine isplatimo autobusku stanicu, negde blizu 30 miliona dinara je odvojeno za to. Radovi na autobuskoj stanici idu prilično dobro, radovi odmiču, tako da će biti i isplaćeni radovi, ali ćemo morati za sledeću godinu sigurno još 120 do 150 miliona dinara, jer ukupni radovi su blizu 200 i više miliona dinara i očekujemo da sledeće godine u ovo vreme imamo novu autobusku stanicu. Pored toga odvojili smo za sport, za kupovinu zemljišta u industrijskoj zoni, što je veoma bitno. Naša industrijska zona je, što se tiče zemljišta, gotovo puna, nemamo gde da se širimo i mi smo, gledajući šta možemo tamo da nađemo od novog zemljišta, videli da radnici bivšeg ATP-a nude zemljište na prodaju od negde 2,5 hektara i zajedno sa slobodnom zonom ćemo to kupiti. Mi smo odvojili 24 miliona dinara, ali i sama zona će odvojiti blizu još toliko da bi imali prostor da se naša industrijska zona dalje širi. I naravno sve druge budžetske korisnike, škole, vrtiće, sport i tako dalje, centra za socijalni rad, sve smo precizno i onako detaljno analizirali i skoro svim zahtevima izašli u susret.